ali znaš šta je, 100% će se Znaš šta je dogoditi. fora, sad će bude UFC u Beloj kući, brate, ne znam ko će voditi taj event. Da, kako misliš ko će voditi? Ko će main main card. event? Koliko sam čuo povrede. Ne main card, main event. Znaš šta To sam main event, poveće da. stave, znaš, ne glupo stave, znaš, ne glupo stave, mislim glupo je, sada se neko ne tripuje, ali sumnjam da će u sred Amerike stave Islama Mahača da vodi event. Jedino, ali jebi ga, ali realno jedini... Meni, brate, samo mi smrdi da će Conora da izvuku iz naftalina, brate, u onom stanju. Brate, Nema nikoga, brate. meni jedino ima Ne znam smisla koliko Buraz, da, McGregor ili Buraz, pa John realno, Jones. ali John Dobar bi Jones meč bio neće. Topurija i Topurija i Makačeva, Islam, ali, hoće, brate, Topurija, to je ne znam. Hoće, ali čeka ponud. Pa tera za White House će im dati lovu ko hoće, brate. Ne znam ko mi je rekao sve što John Jones da je sjebao kuk, da treba operiše kuk. Da. Nema njega. Valjda ga je pitao lik i on je krenuo priča ovaj snimao ono sa ćorama. Imao je kameru na ćore i snimio i objavio. Jebote, Jeffrey Dahmer, klasičan si s ovim, kunem ti, sve stavio ovo. Oni, Kunem ti se. oni mene sprdaju šta da si Jeffrey naočare, Dahmer, Buraz. psihopata, A čemu? pogledaj.